Srbija kad bi uvela taj zakon, znači rešili bi se, ne bi svih makroa, ali nekih 50% makroa bi se rešili. Treba da postoji ustanova koja pomaže tim devojkama, anonimna ustanova, ono kao SOS ustanova, gde ona može da kaže anonimno ime, prezime, kakav problem ima, da li ima zdravstvene probleme. Znači, posle tog zakona, socijalno, medicinsko, znači ona je, svaka prostitutka je znači na konju, znači kao da, ma slušaj me ovako, znači nema razlike prostitutka domaćica ili doktorica. Zato jer ni jedna ta doktorica ni domaćica nije bolji čovek nego što sam ja, niti sam ja bolja od njih. Znači, razlike ne treba da postoje, narod treba da se mane tog hejtovanja prostitutki, upravo i to je ono zbog čega neke ne žele da kažu i tako dalje i tako dalje.